to okrenem, zbog čega je to dobro i dobro je. Znam, u svakom zlu ima nečeg dobrog, tako da ću da se držim toga. Od naše veze apsolutno nema ništa, oni mene razočaraju i kao čovek i kao sutra otac mog deteta. Pitali su mi novinari da li postoje mogućnost da opet budemo zajedno. Mogli bismo da budemo zajedno, samo kad bi se neko čudo dogodilo, ja u čuda ne verujem, kada bi se on drastično promenio, kada bi prestao da pije, ali kažu kad nisi bio dobro prema jednoj svojoj ženi, to je dobra škola za ubuduće, a ja mlada, luda, izliv emocija, zaljubila se, i sama ne znam kako i ušta. Evo, sad kad me neko pitao zašto, kako, ja posle toga kad sam pustila televizor i kad ga pogledam, meni je muka, ja očima tog čoveka ne mogu da vidim, Bog neka mi oprosti jer on ipak otac mog deteta, ali je to nešto nevjerovatno, to je jače od mene. Ali ono što je najvažnije, ti imaš podršku svoje mame i svoje porodice, tako da potpuno što se toga tiče, to je najvažnije. Da, mama i tata me podržavaju u potpunosti i sestre i uz mene su. Rekli su mi sami da odlučim šta ću i kako ću, da oni ne žele da se mešaju u to jer je prva trudnoća. Ipak postoje rizik da posle toga ne bih mogla da ostanem trudna. S druge strane, postoje rizik da upadnem u tešku depresiju kad žena to uradi. Međutim, srce je počelo bebi da kuca i meni na pamet nije palo tako nešto da uradim. Ja dete rađam za sebe, ja ću biti najbolja majka na svetu i moje dete će imati apsolutno sve. Tako da, on me ne zanima.